Evo nas u Gorjanima u posjeti Milovanu Vesniću. Sada već možemo i zvanično da kažemo koji automobil voziš i šta ćeš voziti. Pa, ja sam za ovu sezonu nabavio novi automobil za sebe. Reč je o Seat Leonu, TCR specifikacije. Pored mene u timu će biti Rudi Pešović i Jakub iz Poljske sa Honda Civic, dok će Rudi voziti prošlogodišnji Audi RS3. Pa, plan je sledeći. Naravno, mi svi automobilisti smo vezani budžetom i od toga zavisi gde ćemo i u kojoj meri učestvovati. Mi ćemo učestvovati, plan je takav, u dva šampionata, tačnije u centralnoevropskom šampionatu i u šampionatu Evrope na kružnim stazama. U kojoj meri i koji broj trka ćemo moći da odvozimo, to ćemo znati negde već u krajem marta meseca, dok skockamo finansijsku jasniju sliku. Tako da ono što je meni najbitnije, kao što sam i pre pričao, ekipa je porasla na tri ozbiljna TCR auta, što je retkost da ima bilo ko u regionu. Mislim da sam neki svoj cilj što se toga ispunio, da ćemo predstavljati našu zemlju kao ekipa u najboljem mogućem svetlu. Ako ništa, izgledat ćemo maksimalno, profesionalno i ozbiljno sa ta tri automobila. Pa idemo polako, sigurno. Koliko budemo mogli da se protegnemo, na toliko trka ćemo ići. Ono što je zanimljivo od ove godine, postoji novi šampionat, kada pričamo o šampionatu Evrope, tačnije ETCR, tačnije varijanta TCR-a, evropska. Šta ti misliš o tom šampionatu? Priča se da će biti toliko zanimljivih vozača i jakih vozača da će biti konkurencija skoro kao i u svetskom šampionatu. Pa, takve su neke naznake. Gospodin Loti je ove godine, znači, organizator evropskog šampionata. Inače, on je i tvorac cele TCR serije i te priče. Vozača će stvarno biti dosta, jer je on spojio Benelux šampionat TCR sa TCR Evropom. Tako da konkurencija će biti na pretek. Ja se iskreno plašim da će na nekim autodromima biti previše automobila na stazi, što će biti jako komplikovano za nas vozače na kvalifikacijama i samim trkama. Ako pogledamo iz prakse kako se situacija odvijala u Nemačkoj, gde su imali 40 automobila, gde bukvalno svaku trku su završili iza safety kara, toliko udesa i razbijanja, ali dobro, to je jedna čar i meni je drago što će biti takva konkurencija da jednostavno čoveku bude drago i kad završi 15. i 20. ako imate toliko kvalitetnih vozača na jedno mesto. Kada smo kod toliko kvalitetnih vozača, spomenuo si tvoj tim, tročlani tim tačnije, ali već uveliko se priča da će na ovom šampionatu biti još nekoliko vozača iz našeg regiona. Pa za sada su to sve najave, ja ne bih da pričam u njihovo ime, to su vozači iz Makedonije, pogotovo Iđe koji je već dve godine u evropskom šampionatu, oni se za sada nisu izjasnili u kom će tačno šampionatu da učestvuju i da li hoće i kako. Verovatno, ja sam nekog mišljenja da će i dalje ostati tu, kao i Novajlija, isto iz Makedonije, Viktor Davidovski, koji je nabavio novu Hondu. Meni bi bilo drago da ima što više vozača sa ovih prostora. Naravno, tu je i Lane Racing, koji je već dugo godina u tome. Mislim da će Mladen Lalušić nastaviti sa svojom karijerom u evropskom šampionatu, ali kao što sam rekao, niko još zvanično nije izneo neki stav. Meni bi bilo drago da bude što više vozača sa, da kažem, eksiju prostora, da možemo i lakše i da sarađujemo, a usput i dobro da se trkamo. I sada kada je reč o dobrom trkanju, ti si obezbedio novi automobil za ovu sezonu, da kažemo nekoliko reči o autu. Pa ja sam auto uzeo od
gospode Lalušića, tačnije od Lane Racinga. Oni su mi izašli u susret sa veoma korektnom ponudom. Mi smo se sve dogovorili, krajem meseca treba da idem da preuzmem automobil, tako da imaću nekih mesec dana posla kod njega da ga pripremim što budem bolje mogao i da krenemo sa prvim testiranjima. I nakon prvih testova slede i prve trke, u pitanju su trke CES šampionata. Pa po planu je prva trka zadnji vikend u aprilu za centralnoevropski šampionat, pa onda idemo tako redom, ali ne bih sada puno o tome dok ne budemo imali svi jasnu sliku koja će nam biti druga, treća, četvrta, peta, to je ono kao što sam rekao, zavisi od budžeta, od mogućnosti svih nas. Moramo sva trojica da se uklopimo u celu priču, da vidimo šta nam je najbolje činiti. Da li postoji mogućnost da se neke trke poklapaju ili da čak šta više morate negde da odustanete od nekog šampionata da biste se pojavili na nekom važnijem mestu? Ono što smo mi gledali, to je samo jedan termin kritičan. U suštini svi organizatori gledaju da ne dođe do takvih situacija, tako da što se toga tiče, mislim, daj Bože da nam bude to problem, da ne možemo da stignemo vremenski na sve trke, da nisu probleme i finansijske prirode, što se tog tiče, za nas neće biti problem. Ali ono što je obično problem kada je autosport u pitanju jesu baš financije. Kakva je situacija? Da li postoje stari sponzori, da li se javljaju novi sponzori? Pa u suštini sve što je ostalo staro je tu. Radimo na novim sponzorima, ima jasnih naznaka. Ne bi ništa da pričam unapred, kao što i sami znate, nikad nisam izneo nešto dok nije po meni 100% rešeno. Takva je situacija i sa ovom pričom, tako da mislim da ćemo početkom aprila na konferenciji za štampu koju smo planirali da održimo lepo predstaviti ceo projekat i sve naše sponzore koji nas prate ove godine. A nadamo se da ćemo vas gledati vrlo brzo i u tom, da kažemo, evropskom šampionatu, pa i na nekoj od naših televizija. To je naš krajnji cilj, cela ekipe, znači ceo šampionat Evrope. Kada će se to desiti, ne zavisi samo od nas. Vama hvala za sve ovo što radite za autosportu i vidimo se na nekoj od trka. Naravno, nadovezat ću se samo na tvoje reči. Evo, sada mogu zvanično da kažem da će TV ekipa emisije AB Show biti prisutna na neki od načina na svim trkama TCR Evrope i naši gledaoci će moći da vide sve izveštaje sa našim vozačima, vozačima iz komšiluka, ali i stranim vozačima.